Ko su ovi šabani, a? Ma de znam, luzeri neki. Tako se i zovu luzeri. Dra. Sad ćete vi još malo. Šta kažeš? Birao sam je mjesec dana. Ne interesuje kuće. Uzmi New York Times, pogledaj šta pišu Amerikanci. Mene politika ne interesuje. Ovde se sad prave pare. Sve je namješteno po tvojim idejama. Meni kao ona u Miami-u. Samo mislim da je park veći. Ma šta je da je samo da se već jednom skrasimo? Jeste stigli, evo, tu smo. Izvolite. Evo, tu smo mu napravili jedno mali pomoćni teren. Da, pazi, rupa. Da on može tu i noću da igra i onda se... Pazi, govno samo da obiđe. I da, ovaj... Eno ga on. Tu smo. Daj, babi, ovam da ti ja pokažem to. A da vidiš ti kako. Kako to? Oh, ide. Šta je ovo? To je Baba Mara njegova, a on je ovaj... Evo ga sad. Buba Mara? Da. Veče. E, šta je? Mahni tamo. Gde? Mahni bre, Grk čovjek.
Što? Dimitrovska sapis došla iz Atine, lovac na talente. Mahni, bre. Pa može da te vodi dole. Ma beži. Šta, bre, beži da te vodi dole, da te vide ovi iz Olimpijakosa, pa na Teneikosa. Ma koji, bre, šiša, beži od mene. Šta, bre, da uzemo pare, Bog da te vidi, tebi lova, meni procenat, a? Ja. Ma, stani. Momento. Gde si, majstore? Kako meće golove ovaj drulat, je čudo jedno. Čudo su mu kola koja vozi. Čekaj, bre. Stani, bre, čovječe, neće kad sapisi za tine da te čeka, bre. Jedva sam ga doveo i Keva našla neku vezu, neki njen prijatelj, ima sestru koja zna ovo kocka. Stani, bre. Jebi, U, crni drale, al te usliko. A flako, babaći, to tebi flako. Pa, kada idemo, stavimo malo lepo. Ma, čuči me, šta? Ma, beži, bre, ti tamo! Drži. Nemojte se svađati, ajde, sve će biti u redu. Ma, dovedem mu čoveka iz Grčke na noge, još popijem po nosu i on, gospodi, neće. Dobro, samo ti to drži, sve će biti u redu, nemojte se svađati. Znaš šta, ja idem, počela mi je serija. Hvala, Maro. Ajde, laku noć. Laku noć. Drži to samo. Dobro. Šta bi ti falilo da odem u Grčku, šta? Pa da. Ti sedi ovde i maturiraj pre roka. E onda lepo upiši svoju mikro-makrobiologiju. Nema veze, tek kad sve to lepo diplomiraš, onda ćeš kao diplomirani mikrolog, se zaposliš na buvljaku ko Jaške, Pop, Kale i super. Ne mogu da verujem. A isto tako bi mogao da budeš i najbolja i najplaćenija polutka u ekipi. Da. Mislim, najlakše je i najbolje tako, razumeš? Uživaš i pustiš da te babe izdržava. Samo što batice ne izdržava ona tebe samo od penzije. Nego ti izdržava od toga što svako jutro pere stepenište po zgrade. Što sereš, a? Pa možeš koliko ujutro da se uveriš u to. Svako jutro kad mi odemo u školu, baba koja je imala infarkt, koja je operisala žuč pankreas i sinuse, ide i... Može i tako. Kao i ćale, napraviš se blesav, odeš u bolnicu i kao nikog ne vidiš, nikog ne čuješ i rešio si sve probleme. Tebi super. Jer putica. Tak je, putica. Dobar dan, mister. A, dobar dan. Ja sam, da.
Kako? Deca dobro? A, gledamo seriju. Gledate seriju. Ja neću moći, vada će mi komšije sutra reći. Malo pa sam gotova, da. Good morning, Mrs. Katić. Is anyone absent? Hi, Daniel, Bors. Nico? E pa fino. Pošto smo svi tu i vidim lepo smo raspoloženi, ko bi bio rad da nam kaže nešto o čuvenoj tragediji koja se bavi odnosom između roditelja i dece? Ellen, kako se zove čuvena drama Šekspirova o kralju koji ostavlja svoje kraljevstvo trima ćerkama? King? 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 Kong. Neće biti. Kong, ti živo živiš. Slušaj, znam da si dobila na sportskoj promociji. Si dobila? Si priznaj, si dobila? Ja slušaj, možda mi pozemiš neke pare, moram. Pa da pošaljete, pa da morate. E da, dobili smo novu tehniku i novi kabinet. Ali moram prvo da izbacim gomilu starih cesta. Neko mora da mi pomogne. Ko veše ovde najjače? Srba? Moram, ja! Mogu ja posao? Evo, mišli odmah posao. Ali Srba kasnije, vrati se na mesto. Osmi čas. Okay, let's start with lesson number 46. Please open your books. Mama, ja bi onda već danas otišla u školu. Nisi umorna od puta? Pa ne, ne nešto. Mi jesmo, mi ćemo tek od ponedeljka. Dobro. Pa ništa, ja ću onda da krenem. Javi se Diku i Biku, oni ste odvesti, sačekat ćete. Zašto ja uvek moram da idem sa pratnjom? Zar nisam dovoljno odrasla? Prvo, nisi dovoljno odrasla. Drugo, ja sam uspešan poslovni čovjek, a takvima uvek koje kakvi bednici rade o glavi. Ja razumeš? Razumeš? Mozak. Svaki specifični, senzitivni put završava se u kori velikog mozga. Tu. E, provali kako je njegov mozak specifičan. Glavonja, čuo sam te. Posle časa da se isprazni kabinet, da sam bio jasan. Jasno. Gde onaj fizikalac? Koji fizikalac? Šta koji? Pa onaj što misli da zna biologiju bolje od mene. Ali... Ček, polako. Da će dobiti Nobelovu nagradu za... Ja. Čekaj, polako! Onaj što ima loptu umjesto mozga, onaj, kako se zove, onaj... Svrba, smrda, sprdak. Srba, profesore. Nema loptu umjesto glave. Nema loptu? Pomaže engleski. Ajde, to ima žvaku, lutko moja. Ajde, pljuni tu žvaku. A šta ti njemu dođeš? Predstavnik za štampu, šta si ti njemu? Kako da se javi kad nije tu? Nije tu, profesor. Interesantno. Pa da bom, kako da se javi kad nije tu? Hoćeš ti lepo posle časa da odeš da isprazniš kabinet? Jel mogu i ja s njom? Možeš i ti. A može i Srba kad završi s engleskim. A može i Smrda. Glavonja. Mozak.
baš divan. Evo, napravila sam neki nesić. Hoćeš? E, hvala. Jak si. Ovaj, jači sam ja nego ne znam šta mi danas. Ti dobro takav? Imate još časa? Nemam. Što? Pa, ne, ako hoćete da me odbacite do grada, ovaj... Do posle, pizzeriju. A ti? Nemaš više časa? Ma imam biologiju, ali to što davim predaja sam odavno već prevazišao. A gde je ti ta pizzerija? U Ravaničkoj ulici. Ravaničko? Da. Pa ja tamo idem. E, pa odlično. Super. Daki, ko je kriv za te suze? Ti stvarno nisi skapirao ili se praviš lud? Pa da pogađam. Znate se još iz prvog osnovne. On je onako visok, ričkast. Prvo slovo... Srba. Uroš, ja ne mogu više. Ne znaš šta da radim. Nema nikog da mi pomogu. Uški, pomozi mi, molim te. On me uopšte ne zareže. Da nastavim. Lacerta Viridis, komada 1. Kako je sladak? Ko ti je sladak? Ova gušterčina ti je sladak. Srba je sladak, to pozove. Srba. Slušaj, sad ćemo da ga sredimo stvarno. Sve sam ispričala. Okay. Gazda, ovo je dečko o kom sam vam pričala. Dobar dan, sam Srba. A čekaj, ti si rekla da je simpatičan? Pa jeste, gazda, on je fudbaler. Ne, ja sam biolog. I biolog. Samo mi je biolog falio. Ne, kaže vama, gozda. E, slušaj, nešto nadrata. Ne, slušaj, vidim. Ovi su te presmarali ceo dan. Slušaj, ali sutra, brate, stvarno... Čekaj, ti mala, evo ti ovdje sve piše, ajde požuri. A ti slušaj ovam, plaćanje je jednom nedeljno. Prvi put kad zakasniš, letiš s posla, jasno?
Jaki, idem ja u školu. Ajde, vidimo se. Šta ti? Juan Manuel se razvodi. A nemoj da brineš, ženit će se on u 186. epizodu. S kim? Pa s ovom istom što je sad ostavio. Pa Graškova Kjela gleda TV Temiš, var on idu 50 epizoda ispred nas, ali molim te, niko mi reče. No da. Šta je to pobolo? Šta? Pa to, šta je to? Pa roler. Kako je nam? Pa roler, roler. Ne, znate šta, ovaj, kasnio sam danas u školu, a morao sam da odem, da odnesem prijavu za balkansko takmičenje. Znate što sam pričao za biologiju, a pokvario mi se bicikla tako da sam morao da uđem sa rolerima i onda mi se, ovaj, onda nisam mogao da iskinem. Pa vi niste normalni. Skinite to odmah. Pa ovo nije, ovo je škola, nije pista. Pa ne mogu. Što? Oni? Što? Ukrili su mi ključ. Kakav ključ? Za rolere ključ. Za rolere? Da, neko kuca. Gde kuca? Na vratima. Pa kaži slobodno. Slobodno! Učenica Mirjana Simić. Drago mi je. Nađite slobodno mesto. Ja sam profesor istorije. Andrija Stankovic. Dakle, kako su Persijanci, vođeni Ksepsom, prešli preko Helesponta iz Azije u Evropu? Dakle, kako vam se čini, a? Dovedi ga u kafić. Ajde, čekam vas tamo. Evo. Ko je branio? Ko je branio? Daj, da ti šupi noge. Ajme! Ko te to nabo? Da te žuća nabo? Nije, pao sam, ej. Ajme! Nije flaster. Ma jebate flaster! Da ga nađem, da ga slomim, ma bre! Ma čeka nas čovjek u kafiću, ej. Ma ne mogu igram futbol sa šutima. E, vidimo pa se igram, posle, a? Gde bre posle, posle nas čovjek vodi u klub. Ma odjebi, bre! Ma ne mogu... Ajmo, ej! Daki, jesi videla ovo? Dobro, razmislit ću. Ali imam posao u školi. I baba ima problema sa krvnom slikom, tako da moram da je vodim u banju. Ma sere! Mislim, nema nikakvih problema, stvarno. Na njemu futbol sve. Evo, samo mene slušajte, molim se. Šta u stvari tebe muči? Voliš futbol? Volim ga najviše na svetu. I mrzim ovaj profi smrad. Koji profi smrad? Svi hoće da zapale napolje, da otmu neke pare. A onda igraju bolje u inostranstvu nego za reprezentaciju. Ko jebe narod, jebeš zemlju. Zato su na prazni stadion. Zato je propao ovde futbol. A ja u tome neću da učestvujem. Ma oće, čuti. Ceo problem je sa tom istorijskom sekcijom. Imaju tu neku kao istorijsku sekciju i onda ih tamo lože na patriotizam. Ali to će da ga prođe. Što se kaže, mladost, ludost. Ma mora da igra. Baba mu pere stepenište.
Sine, ja znam šta tebe muči. Isto mislim. Isto. Ti si moj čovjek. Evo ti. Imaš ovdje moj broj. Javi se. Momci, vidimo se. Ustanem jutro, imam šta da vidim, on mi spakovao kuću kao poklon za rođendan. Dobro, nije još prepisao na mene, ali i to će biti. Pogledaj ovog lepotana što mi se slaže uz haljinu. Ja, znaš koliko ima konja? 157. A šta misliš, koliko ima onog, znaš ono, ono ima 2000, dobro, nije važno šta, ima dva airbaga i sigurno nikad ovo nisi čula, ima 6 parfema u air conditionu. Neverovatno, prosto neverovatno. Evo još ću da ti pokažem šta sve ima. Baš ćeš se iznenaditi. Evo, ovo je, šta to beše? Ne mogu se setim, ali nije ni važno, jeli? Ovo je televizor, a ovo je frižider. Ma to stvarno nikad u životu tako nešto nisam ni videla ni čula. Jeste li se venčali? Šta je tebi, daco? Stalno me pitaš jeste se venčali. Pa nisam se venčala, ali venčaću se, eto. Eto, kad sredi te papire i to ću da uradim, ajde da ti budeš srećna. Gde ćeš? Daki? Ako možete, samo malo, molim vas. E, hvala. Da se ne oguli samo, znaš. Neće, Baki, jao. Eto, odlično. Evo, ostaješ 4 nedelje u banji. Jeste. Jel' tako? Jesmo se sve dogovorili. Nemoj slučajno ranije da se vratiš, molim. Znači, piješ vruću vodu, hladnu vodu, radiš vežbu, tako? Nema više jagnjeće brigade, sarmice, đuveči. Ajde, briši. A dobro, da šta ja se brinem? Kako ćeš ti? Ko će tebi da kuva, mislim? Pa dogovorili smo se, tetkica Živka dolazi sve vreme. Ja, tako? Ne znam, ajde dobro, briši. Dobro, čuvaj se. Ajde, upade, sad će krene. Ajde, da sedneš lepo. E, slušaj. Šta je? I znaš šta? Da svako veče obavezno piješ čaj od šargarepe. I da tabane mažeš sa komovicom. Dobro, bre. Svako veče obavezno. Ajde. Ajde, idi, sedi, molim. Ajde. Sedi. Ili bre, šta nije u redu s tobom, a? Pa hoće da me obori, bre, Hannibal iz istorije. Učiš te Egipat, Mesopotamiju, ne mogu da izgovorim uopšte. Ja ti znaš, bre, gde je Troja, bre? Gde? Troja ti je tamo, kod Grocke. I tamo je Vinča. Tamo je Vinča, normalno. Sam htio da vidim da li ti znaš. I što si ti postao tako ambiciozan, jeli? Znači, budeš gradonačelnik možda? Srboljub, St. Đaković. Šta si? Ajde, nosi ovo. I evo ti ovdje ti adresa. Ajde, živ. Kućna dostava, Central Pizza. Alo? Račun imaš? Koliko dugujemo? 10 trkena. Čega? Kome? Šta? Rekao sam 10 maraka. To je 20 maraka. Ma uživaj, dajte. E, hvala. Koga ja tu vidim? Ćao se. Šta? Šta radiš ti ovde? A, to? Pa ništa, evo, merkam ti kuću da vidim kad budem dobio Nobelovu nagradu. Vidim da li je trošna. Dobro je. Solidno izgleda sasvim.
Napred, zvezda, samo napred. Ti igraš, tu smo mi. Nikad nećeš biti. E, otkud znaš te pesme sa severa, a? Pa, kako ti kažem, svašta ja znam. Dosta, zvezdaši. Klinac tebi je plaćeno, ajde tutanj. Gospodice, znate da gazda ne voli ovo doba da bude otvorena kapija. Vidimo se sutra. Definitivno. Ćao. Amzo, a bonton? Molim? Bonton, Amzo, bonton. A, da, da. Pa, pozdravite ga, molim se. Ali ne znam Amzu koja, ne. Ne spavaš još? Ok, jesam ćela. Imam samo test iz engleskog, treba da vežbamoš malo za sutra. I spavaj se, pa ustani ranije. Hm? Ok. Aj, laku noć. Ja nemam na to pravo. Na šta? Pa to ti kažem da ne nađeš nikog, ti treba to da uradiš što pre. A to ne dolazi u obzir, to ne, ne. Moraš da imaš pravo na svoj lični život, ti još nisi star. Da, ali koga da nađem i gde i kako? Odostao sam ja od toga, razumeš? Moram da budem oprezan. Jedan moj prijatelj, mislim kolega sa posla, požurio je da posle razvoda odmah pronađe novu vezu. I šta se ispostavilo? Ta osoba nije imala ni posao, ni stan, a imala je dvoje dece iz prethodnog braka, staru majku, nezaposlenu sestru i dva kučeta u gipsu. Ne, ozbiljno, kompletno u gipsu udario je auto. Dobro, ja samo da ti kažem da ja nemam ništa protiv. Stvari, ja hoću da krenem da živim sama. Mogu da nađem svoju gajbu, mogu da se brinem samo sebe. To ne dolazi u obzir. Ne dozvoljavam da se ti žrtvuje za mene. Je li jasno? Je li jasno? Ajde, jutro je starije od večeri. Pričat ćemo sutra. Hvala ti što si me primio. Ko te je primio? Muž je prodao stan. Maznuo novac. I otišao ja. Deca, majka, sestra, kučići. Smo ostali na ulici. Ja ti ništa nisam obećao. Nisi. Slušaj. Ostanite koliko hoćete, ima mesta.
Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ono što sam ti sinoć ispričao nije se desilo mom kolegi, nego meni. U strašnoj su situaciji. Nemaju gde. Super si pričao. E, čekaj malo. Ako si ja silom učelata, ili je mjesto kod tebe? Jesi mi najbolji ortak ili nisi, a? Je li? Hvala Bogu, bre, da može. Šta ti? E, nego da ti ispričam najvažniju stvar, dođi vam. A? Hajde, požuri, zakasnit ću. Slušaj, znaš kome sam nosio pizzu oko 9? Kome? Corleoneovoj ćerki, čoveč. Da vidiš kakva je gajba u bezbeđenju. Izvolite. I jeste li se videli? Eno je. Vratite se nazad do ćoška. Gazda je rekao do same kapije, ja moram da slušam gazdu. Uopšte me ne interesuje šta je rekao gazda, prestanite da me blamirate i vratite se nazad. Ma idem. Pa šta bude? Izvolite. E, čao se. Ćao. E, jesu ti se dopale pice juče? Dopale su mi se. A? Pa ne mislim, ako hoćeš danas, mogu ponovo da ti donesem. Pa ne mogu danas, imam neke druge obaveze. A kako bi bilo da se večeras dogodi nešto što bi meni veoma koristilo? A to je da dođeš kod mene na večeru, a posle da prelistamo udžbenike malo da me uputiš u neke stvari. Čije? Jao, izvini, ja sam zaboravila da ti radiš u pizzeriji, pitiću neku drugu. Ne, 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 pa ček, ne radim, u stvari... Ma radim u pizzeriji, nego radim do 6, kapiraš? Mislim, doći ću, nema nikakvih problema. Samo ako me budu pustili ovi tvoji. Nećeš biti umoran. Šta? Ja? Ja nikad nisam umoran, pazi. Nikada nisam umoran. E, Daki. Ćao. Ovo je uputstvo 22... E, ajmo muk moraš. Srbo! Ej, majku. Ne znam, jedino ako je DG8. Ono će da kolizira sa Cybershockom ako mu je defibrator ubandlova na kunkilov efekat, ali... Šta bre, serete bre, vas dvojica? Sedite mi ovde od jutra, bolje babu da sam zvao da mi popravi. A zove babu. Pa zvao bi je, nego nije tu bubalo, razumeš? Ne čoče, 6 mjeseci se drkeličimo ti ono napravimo i ti nam sad s babom alergiš ovde. Šta bi ste vi, Đakoviće, da mi upropastite mašinu pre nego što je patentiran? Pa slušaj, radite što hoćete, nego hoću da mi budilnik bude gotov do sutra ujutru, sad moram da brišem, razumeš? Doseli. E, mislim, stavi negde stvari, stvarno su, užasno žurim, ali užasno žurim. S kim se nalaziš? A mislim, ako se budem uopšte našao s neki, vidi na šta liči, kao da sam plivao 300 prsno, mislim, užas. Ko te čeka? Molim? Ko te čeka? Ma čeka me, šef otvara novu pizzeriju, pa mi je rekao da treba da se sredim, razumeš? A ubit ću ih sutra za ovo. Pa dobro, buci nešto drugo. Pa šta drugo da obučim, šta drugo da obučim, kad nema? Ovo mi je jedino svečano što oblačim za svadbe, krštenje i sahranu poneku. Aj, daj mi peglu, skidi se. Sad ćemo to sredi. Misliš, a? A moraš gadno da požuriš, jel gadno kasnije? Ajde. Pa šta je ovo? Otkud znam, valjda, od peglanja. Sintetik. Jel? Mi smo vam veoma zahvalni što ste pristali da pomognete našoj Bekici. To je vrlo ljubazno od vas. Znate, naša Beki je uvek bila odličan đak.
Ali mislim da je sad vrlo teško da se prilagodi ovom novom rasporedu, novi udžbenici. A kakav si ti đak? Pa Srba je šampion Jugoslavije. To? On je pobedio na ovom saveznom, na saveznom takmičenju iz biologije. Pa konkurencija nije bila jaka, tako da eto, desilo se. Izvini, šta si rekao? Rekao sam da konkurencija nije bila jaka, tako da se desilo, da sam dobio nagradu. A sem toga, odličan sam đak. Zbog prirode, mog posla, mi smo primorani često da se selimo. Zato su naša deca išla u školu, u Baku, u Moskvu, Kolumbija, Taškent, tako. Export, import, čim tati zagusti, mi brišemo. Mislim, ne zagusti njemu lično, nego to su zemlje vrlo nestabilne i privredno i politički i one često menjaju principe svog poslovanja. Da. Da je reket, da je poraz, bolje da ti izmuješ njih, ne agonite. Što tručate vas dve? Ajde malo da gledate televiziju, ajde. Mič, odvedi ih u salon, molim te. A šta rade tvoji roditelji? Mislim, kojim biznisom se bave? A to? Pa ne znam tačno. Kako ne znaš? Ne razgovarate o tome u kući, ja? O tome nikad, mislim, stvarno. Pametno. A ne kao kod nas. Ove dve otvore četvore uši. Čim zinemo i onda sve pogrešno interpretiraju posle. Hteli smo da pitamo šta su tvoji roditelji po struci. Šta je ovo, neka anketa? Pa ne, evo reći ću, pošto vidim da vas zanima dosta. Ja svoje roditelje uopšte ne poznajem. Zato što sam, kao što se kaže, beba iz kontejnera. Ne, mislim, šalim se. Ja sam odrastao u prihvatilištu, onda sad živim sa bakom koja me usvojila i sam se izdržavam, raznosim pice noću. Jel gotova anketa? E, ako je gotova anketa, ajde, živeli. Živeli. Da, živeli. Dezert. U stvari, vas dvoje biste mogli odmah da se bacite na učenje. Dezert će vam poslužiti dole u biblioteci. Laku noć. I? Zašto si ga oterao? Ova čuretina odlična. Ej, izvini, zbog mojih motoraca. Zamisli kako meni snio svaki dan. Jebote, ti stvarno navijaš za Zvezdu. Evo šampioni Evrope 1991. To je najbolji tim bio. E, Srbo? Super. Ajde, dođi i sedi ovde. Molim? Kažem, dođi i sedi ovde. Da, evo. Nego, gledam ti stan, ti je super. Ovaj kuća je baš onako velika. Pa šta reći, mislim, ta generacija Crvena zvezda, 90-91. Jako nismo igrali s Draganom Stojkovićem, Piksijem, jako on prešao u Olimpik. On je baš te godine dobro igrao. Koliko sati? Za 9. Dobro, čovječ, 40 minuta. Znaš što mu lepo dobacio? Bravo, majstor. Što? Alo, bre, sudija! Alo, majmune! Faul! Žuti karton, majmune!
E ovako isto onda, kad je Mihajlović dao gol. Sećaš se, kad smo igrali protiv Bajerna u Beogradu. To uopšte nije istina, dečko je Levanov, tako da je šutirao s leve strane. Alo, za koga ti navijaš, čoveče? A za Zvezdu navijaš. Ma da, nemaš pojma. Ben, bravo, majstor, bravo, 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 super, super. E, pazi se, sad će šutira u levi ugao. Uopšte neće da ga šutira u levi ugao, nego će da plasira po sredinu. Ma, nemaš pojma, u levi ugao ćeš ubiti, sad ćeš ništa, pazi će ti kažem. Pune tribine, ludih navijača, baklje se pale, ceo sever gori, bubnjevi tutnje i pesma se ori. Jedite govna, mi smo šampioni, ale ale, ale ale, ale ale, ale ale. Energičan je. I Beki mu se očigledno dopada. Uostalom, šta ti imaš protiv toga što se dečko sam izdržava? I ti si tako počeo. Si zaboravio? Jesam, tako sam počeo, ali ja sam vojn veličanstveni. I takva dva se... Ne rađaju. Ne rađaju. Pa šta, to je uopšte poznato. Da, kad ti tako kaže. Izvini. Molim. Da. Šta sam ti rekla, čoveče? A Penal je šutirao identično, ali identično kao Pančak 91. godine. Strava. Što laže? Pančak šutirao desnim ugao. Šutirao je poluvisoko u levi ugao, mislim, opšte poznato. Pančak je šutirao u desni ugao. Srbo, šutirao je poluvisoko u levi ugao, sećam se. Da si bre zapela taj Pančev pa Pančev, levi pa levi, dečko je šutirao u desni ugao, x puta sam pogledao Zvezda Olimpik, znam da je šutirao u desni ugao, pa da ja bolje znam. I šta si zapela za taj bari, bari bre, ta vremena se više nikad neće vratiti. E, mislim da hoće. Ma neće, jer bilo ko da je išta vredio je otišao napad. I više se nikad neće vratiti. Ja mislim da će se vratiti. Može, može, prodaj sve, ali drži cenu. Da? Javit ću ti se. Da, gazda. Dođite odmah. Ej, izvini, molim. Boli mi glava. Šta ti je? Jel' nešto nije u redu? Što su gasta bili? Ne, u redu je sve. Samo me, malo me boli glava. Znaš što mislim da je najbolje da ti ono ideš kući? Otpratit ćete Miča. Vidimo se u školi sutra. Zvali ste gazda. Ovog šlabajzera što je sad bio na večeri. Čekaj, bakice. Minuta 10. Dati malom foru da ne poveže s gazdom šoru. Bravo. Hvala, bik. Kako je bilo, majstore? Molim? Kako je bilo? Gde? A! 2-0 za Zvezdu. Nemoj da pričaš!
šampion zvezda! Give me five. Šta ti je? Boli me glava nešto, se ne osjećam dobro. Hoćeš aspirin? Neću, hvala. Ako hoćeš da treniraš, mogu da ti držim bateriju, uopšte mi se ne spavam. Se samo hoćeš ne mogu, da... kasno je i umoran sam. Ali tebi je okej ako ovde legnem, a? Ma lezi, doći. Je li, brate, da ti pitam, gde ti ona knjiga? Koja knjiga? Ma ona knjiga što ti ona stalno govori. Znaš, bre. Ljubav, seks i depresija, Jovan Marić. Pa ta. Nemam pojma, Uroš mi je nudio, nisam uzela. A što, šta će ti? Ma ništa. Tu je. Spao. Stavim. Mi u tami nismo sami. Šta je bre ovo? Da nije Artuditu. Idu pičko. Štuca, loša čorba. Sklanje kantu. Sam ti rekao. Ja znaš da je danas 15 godina od kako smo se prvi put upoznali u obdaništu. Ti si nevjerovatan, Uroš. Stvarno. E, Daki, ozbiljno, moj čala ima sve zapisano u dnevniku. 14. april. To je taj datum. Evo, ja sam spremio jednu fotku. Mi kad smo bili klinci na nošama. Ha? Što smo slatki. Vidi Srba. I on je tu. Hvala ti. Molim. Ovo je naklinac. Ali ste ga obradili. Ma, zgazili smo ga gazda, nego je žilav. Žilav. Ponovite. Doradit ćemo ga sutra. Lova ubija loptu. Vidiš, pre 20 godina kad sam ja završavao moju igračku karijeru, to je bila druga priča. Potpuno druga. Pa znači dalje mislite da treba da igra? Naravno. Velta je. Ne razbijati talenat koji ti je Bog dao. Ti si rođen sa osjećajem za igru i loptu. Ma, znam, nego... Ja ne bih hteo da zapostavim školu. Ari! Ari! A ko kaže da treba da zapostaviš? I ne smeš da je zapostaviš. Jedno ne isključuje drugo. Vidiš, pametan čovek nađe način, a budala nađe izgovor. Da, da. Treba da nađeš način da spojiš te dve stvari. Sigurno sam da ti to možeš.
bre, što uvek moramo ovako da se rastajemo, sine? Šta ti je? Šta ti je, bre? Pa dobro, dobro, ajde, bila sam gruba. Pa šta, htela sam samo da te trgnem. Da te prosto probudim iz svega toga. Pa šta je tebi? Pa dobro, ti si mlada, on je mlad. Pa šta? Pa šta ako mu se sviđa druga? Pa nije kraj sveta. Mog sveta jeste. Pa dok se ne pojavi neko nov. Dakiš, pa znaš onaj tvoj drug? Onaj crveni što ima onako, znaš? Pa mnogo je sladak. Eto. Uroš je sladak. Pa naravno, samo ga ti ga ne primećuješ jer si stalno sa njim. Daki, ajde ljubi majku, ljubi majku. O, lutko moja, da se jednom ti i ja lepo rastanem. Ajde, sin, ajde. Aj, popi malo. Pa popi bre, skroz super je. Popi, ajde bre, malo je. A, jebi ga. Ja, znate onu foru? Kad plavuši ne radi sat i onda ga dok časovničara. I kaže, izvinite, ali možete mi zamenite baterije, ne radi mi sat. I on pogleda i kaže, pa gospođice, ne radi vam taj sat na baterije, nego na navijenje. Aha, hvala. Zvezda! Zvezda! Šta ti je, bre? O, evo te, zezam. Šta vam je? Čekaj! Znate vi ono... Mladići, borovi! Devojke jele. Svi zajedno. Posli, orki, uzi jedno. Svi zajedno. Uzi jedno. Što piješ kad ne znaš jeba? Super ti ovaj grašak, baš je duhovit. Pa daj bre, šta ti je? Pa nemoj da se vređaš, viš da se šali čovjek sam. Da se bez veze šali malo. Ne. Nemoj navija za Partizan puti. Uroš, šta je? Stani, ja ne mogu više. Čekaj, čekaj. A ne. Evo ga taksija. Gde si, bre, iskilavi smo, evo. Čekaj, ljudi, ko je Leš? Ma nema veze, bre, vozi. Šta, bre, da vozi? Ne vozimo leševe bre, šta hoće bre, sa ovo čekaj mi ga ti budem, isti lud bre. Čekaj bre, naplati duplo, ej. Šta bre da naplati? Pa ne može bre, za ovo pogrebno, mi to ne radimo, ne radi to u ovoj službi. Čekaj bre, evo može i u gepek, ha? Gepek, pa poslije ćeš ti da mi plaćaš pranje, a? Beži bre, evo, ajde, čekaj, ovi grobare. Halo. Čekaj bre, puma mu ti! E, majko si jedno, džubre jedno. Ne, ne, ti dobro. Halo, šta? Svoju firmu ću da otvorim, razumeš? Ima da se zove Alko taksi, bre, samo pijani ima da vozim i da naplaćujem po trećoj tarifi. Ajko. Ajde da ga vodimo kod Mešicu na Kazir. Debru, ubići ga ćale, ko sazna nije bio u školi. A vodimo ga kod mene, uz put je i možemo da ga osvestimo elektrošokovima. Ajde, Iška. Može ti vi ovo, a? Jel, možeš ti. Vaš je bilo super danas, samo ja sad moram da nađem neki prevoz. E, čekaj. Samo nemoj da mi kažeš da stanuješ iza ugla i da me zoveš na kafu. Pa stanujem iza ćoška i možem da idem posle na kafu. Ali hoće ti pokažem nešto, dođi vam. Ovdje se sigurno poklijete. Evo, baba ovdje radi Luce Prada. Baš je lepo. Lepo ti je, da? Čuš da te pitam, ovdje ti je lepo. Jeli? Su ti lepi ovi trvaji ovdje? Baš su lepi. A?
Znaš zašto su ti lepe? Zato što pojma nemaš. Zato što ni za što se nisi borila u životu. A više ovakav neki trave, pa tako me baka našla u jednom od takvih trava, razumeš? Vrtim se u krug kod Vojka. Znaš onda kad si bio kod mene? Kad smo gledali Zvezdu. E tad uopšte nije bio problem u uglovima, da li je levi ili desni. Mene pogodilo to što si rekao da se ta vremena neće vratiti. Ja sam bila na toj utakmici. I to sa svojim pravim ocem. On je posle toga otišao i nikad se više nije vratio. Srbo, pogledaj me. Pogledaj me, čoveče! Imam iznenađenje za tebe. Šta je? Danas je tačno 14 godina od kako smo se prvi put sreli u obdaništu za... Ja bre, žurim čovjek. Neki Laza ti traži. Alo? Da? Kako da ne? Da, dolazim. Prijetno, doviđenja. Ej, izvini, zaista žurim. Ćao. Mnogo pametni. Čika Bonton je konsultovao deka Bushida i uz pozdrave ti poručuju da je učtivost jadna vrlina ukoliko se oslanja na vređenje dobrog ukusa, no bi trebala da bude manifestacija saosećajnog obzira prema raspoloženjima drugih. Čutiš? Bez replike skoro da nema čari. Brže se vraćaj! Tako. Tako, brže, ajde. Dobro. Jeli, da ti je genije? Hm? Školiko sati nema ga još? Doći sigurno. Mislim, sigurno dolazi sam... Sigurno se me vi kad... Ko je Siniša? Koji Siniša? A vidjet ćeš, ovaj tip kad dođe, totalno je super. Ono ima da se iznenadiš, vidjet ćeš. Nisi siguran da će? Srbo, šta si uradio? Dobar dan. Šta je bilo? Ništa. Mogu da treniram. Sedi. Sedi, ajde. Šta ti je bilo? Ništa. Mogu da treniram. Koje treniranje? Preskoči današnji trening, vidi na što ličiš. Molio se. Jel ti baš toliko stalo? Što vi kažete, pamet nađe način da budala izgovor. Ajde, idi. Pa,
Zato ko to unakaze, bre, stani, tako. Stani, Grašak. Srbo, šta se dogodilo? Pitanje tvoje. Ja ne razumijem o čemu pričaš. Znaš ti jako dobro o čemu ja pričam. Sad si dokazao da mi nisi otac i da me ne voliš. To sam uradio zato što te volim. I što te ja čuvam. Od kad te onaj tvoj zlatni otac ostavio i više se nikad nije javio. To je pod broj jedan. Pod dva. Nema ni pod jedan, ni pod dva, ni pod tri. Ti sve radiš na silu. Ti prebijaš ljude. Ti si monstru. Ali meni nećeš upropasiti život. Jel ti jasno? Naravno da neću. Ja ću ti ga sačuvati. Ti. A za ovo monstrum? Nećeš izaći iz kuće sljedećih mjesec dana. I izvinjavat ćeš mi se svakog jutra, svakog popodneva i svake večeri. Jel jasno? Jel jasno? Nikad. Nikad, nikad! Šta se desilo, Srbo? Beži. Šta je bilo, Srbo? Ko ste? Ko te nabo? Ko te tuko, Srbo, jebaću mu mater? Čime su te tukli? Koliko ih ima? Su iz kraja? Jebaću im mater. Gde su, Srbo? Eno ih ispred kući. Ne, šalim se. Slušaj, ti kažem. Nema veze. U redu je. Idem da legnem. Ne više da me smaraš, molim. Okej. Okay. Mene je poslala po neki časopis. Mene je poslala po hamburger, kad smo se vratili... Obojicu istovremeno. Bivoli. Slušajte me. Hoću da bude ovde za pola sata. Inače će mrak da vas podelim, jasno. Jer znate gde stanuje? Znamo, šef. Išli smo tri puta, nema nikoga. Ima da idete 303 puta. 303 puta da idete tamo! Ima da se ukopate, jel vam jasno? Ajde, brišite. Nisam tu. Na vratima je Martin Karabaš. Nisam tu! Ko? Loše vesti. Tvoj ortak Adam je ubijen. 26 metaka plus overa u čelo.
Zašto? Šta zašto? Znaš u čiji si teren upao. Bojim se da si sada ti na redu. Dak je kidnapovan. Na tvom Adamu je bio desna ruka. Ludi su, surovi. Razneće te čoveče. Mislim da treba da kidaš što pre. Pitanje je sata kada će Dak da propeli. Kupi pinkle i kidaj. Tek sam došao. Godinu i po dana beži. Ovde sam uložio pola kapitala. Jel ti do kapitala ili do glave? Svakog dana neko rikne. Sibe, car, tarantula, gibon, diške, mamba, deki, čoveče. 5 miliona kuće, 3 pogona, 20. Kupit ću ja sve. Evo, spremio sam ugovor, advokat je u kolima. Ako nećeš, ne moraš. Moje je bilo da ti javim i da pokušam da te spasim. A ti kako hoćeš. Stani. S Bogom, bebice! A što s Bogom? Ali putujete negde? Pa ne ja, ti putuješ, ali objasnit će ti tata. Ne brini, ostajete svi kod mene. Mama, šta se dešava? Pitaj oca. Vojni, šta se dešava? Izvini. Šta se dešava? Tako je moralo da bude. Skrasat ćemo se na Sejšelima. Pa zar opet? Šta ste mi uradili? Beko, idi spakuj se, molim te. Znaš što dosta je bilo? Imam ja pravo na svoj život. E, ne budali. Beba iz kontejnera ima svuda. Ajde, spakuj se, večeras krećemo. Ajde, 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 brže! Fenomenalno izgledaš. Pazi.
dosta ste se glupirali, sada ćemo malo da učimo. Lekcija se zove Tango Amor. Demonstrant, gospodin Paganini. Pojmi li mene srpkinje šmeka, a? Ma si, viš da je baci ludicu. Šta misliš, a? Pa da. A šta se kao da je pozovem da je igra, šta? Pa da, hajde idi. Ma ja. Hajde. E, ne. Mislio sam... Ako ste da plešete. Naravno. Izvini. Izvini. Izvini, ali možeš samo jedan trenutak? Šta imaš novu devojku? Šta ti priča? Moramo da razgovaram. Šta hoćeš da razgovaram? Hoćeš da razgovaram? A? Ajde, ajde. Ti si bar mogu da me pozoveš da igram. Pa, nešto sam malo učio u plesnoj školi, ali... Ten. Ne osjećam, ćeš da ga osjetiš možda? A? Ćeš da ga osjetiš, a? Da ga osjetiš, a? To hodiš, a? Šta ti češ? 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 Svega jednom dođe D-Day, kad se treba hrabro osvrnuti oko sebe. I was dreaming of the past.
and my heart was beating fast. I began to lose control. I began to lose control. Izvini. Ej, svaka čast. Ti si potpuno otkrovenje za mene, razumeš? Vidi, ja mogu da napijem mnogo veliku zvezdu od tebe. Znam ovaj iz Village Production. Meni procenat, ha? Ne želim da budem profi. Pevam samo za prijatelje. Šta? Te ne želiš? Si normalan čovjek? Ej, stvarno znaš ove iz Village-a? Ma da. Mislim, dugo mi neko ustao, tako nešto. Gospođice, da si došla 5 minuta kasnije, poljubila bi vrata. Zdravo. Peko. Peko. Razmišljala sam. Ako ne želiš da pođeš, ne moraš. Hvala ti. I ta govna više uzmi ono piće ko čovjek. Da častiš osirate žena, a? Žena, a? Nisam ja te sreće, burazir. Sjebali mi lokal. Šta kažeš? Sada ti uništam lokal. Da šta je bilo? Ušle dve baje, jebote, polomili ga ko pičku, sve sjebali. A? Da šta kažu? Kaže, posljednji večer u Beogradu, pa rešili ljudi malo se provedu, pa lepo motke u ruke, pa sjebali sve. Nego da šta ima novo? A? Platili Mićo, platili su sve, platili bre jebote, a? Što su tukli, što su uništili? Ej, to je priča. Znaš ko je to priča? To je... Ta dva tipa. Oni su ti telohranitelji. Jednom baj,
koji je došao svojim privatnim avionom u Beograd. Privatnim avionom došao. I on je tu poneo sa sobom ovako jednu malu drogu. To je mala droga, nova, to je nova droga. I to sve ovoliko stane, ta droga mala. A od te to, toliko može da cela Srbija da poludi. I to je on hteo da poludi celu Srbiju i sve Srbe da sjebe ovako i ovu omladinu i sve upičkotiraju. Sve da sjebe. Međutim, njegova ćerka potpuno otkine za jednim malim ovde, zdorčila neki mali. Pa znaš ga onaj, mali jedan ovde, bio je, znaš ga, e. I taj mali provali da matori ima tu drogu, mala drogu, tu, tu što stane tu i da, da poludi Srbe, sve. I oni vidi da on ima to. I mazne. A znaš šta još uradi? Kresne mu ćerku, pa kresne ženu, pa njega, nije njega kresle, nije, i sve tu on pojebe šta je imao da jebe i sedne i ode. I, znaš šta, i posle ga uvate ovi, razumeš, ove glavonje, uvatili ga dečku, polomili mu glavu, razumeš, tukli ga tamo, dva sata ga bili, razumeš, nije, nije, međutim, on je uspeo lepo da uzme tu malu drogu, da je on uzeo, on je nju uzeo, pa je nju odneo negde, zakupo, uništio i sad nema to više. I to nema i Srbi nema da polude i nema to. To je gotovo. Gotovo. Ali ovu dvojicu da si vidio je, to je svetsko čudo. Ja, nikad, ja tako ne, ja nisam bio takvi ljudi. Ja sam se usro bio kad sam vidio. Ja, ja kažem, priznajem, ja sam se usro. Usro! To je jedan ovako mali ćelav. Opasan. Nervozan, jedan mali ovako sav. A jedan je drugi bio ovako ogroman, veliki. Veliki u pičku. Ogroman jedan. Sa crnim odelima? Jesu. Došli u džip? Jesu džipu došli. Kad su otišli? Otišli pre... Tako, pre sat vremena. Gde su otišli? Koliko znam gde su otišli, otputovali, jebi ga otišli negde. Otputovali. Ali platili, jebi. Šta je ovo? Gledaj ga. Gde ćeš? I to su sjebali, bre. Ali platili. Zovite mi Beki, molim se. Nije tu. Gde? Otputovala. Gde otputovala? Na aerodromu, upravo sada. Biće mi čao. Aj, ja. Pa kako, kako glupo postavljaju ovo? Brate! Daj mi kola, molim. Oglasit ću te posle. Treba mi kola.
Imaš li boarding? Nema. Pa... Veko! Veko! Mirjana! Šta hoćeš ti, jeli? Ajde, kaži. Izvini, možeš samo 3 sekunde ako ti nije problem. E, hvala ti. Ajde, ajde, kaži šta hoćeš. Ne, ovim... Mislim, pogrešio sam. Jel da? Nisam te razumeo. E, nemam vremena, stvarno. Ne, čekaj, čekaj, čekaj. Mislim... Je li to toliko teško, Srbo? Jeli, je li toliko teško, čoveč? Volim. Ne možda ponoviš to još jednom, pošto nisi te baš najbolje čula. Čula si. Pa ne, čula sam, nego ono, bilo bi super da ponoviš. Još jednom. Yeah. Pa volim. Mama, ja sam odlučila da ostanem. Nama. Ma, idi.
Gde si, Maki? Jeli, kako si? Ko avion. A? Šta je ovo? Kako šta je to? To je dete, zovu ga Prša. U stvari, trebalo bi da ga zovu El Tornado. Da ga je znao Rajko Mitić. Ma čuti bre, nego šta će on ovdje? Kako što? Ja ga uzela iz doma, kao tebe. Jeli, Maki, da te pitam, a će on sad s nama da živi? Pa s nama, vidi ga kakav je, super je. Jeli, kako si ti prošla, a? Skupo, u Božiju mater, da? E, sad ću da te upoznam s bratom. Ode da te upoznam s bratom. Ode, evo, evo ti je brat, poznaj se. Ja sam Srba. Ja sam Prša. Jel ovo Snajka? Ovaj... ovo je Beki. A ovo je baka Mara. Ja sam Beki, drago mi. Mara. Dovela sam ga da ga isprobam u ovim zvezdinim petlićima. Sad ćemo se naljutiti. Ja kad se naljutim, ja da izbičem tri komada, to ništa. Bravo.